prvo da vidimo šta je pipe bomba. To je pipe bomba. Demonstracija. Sada znamo šta je pipe bomba. Čak i da napravim 20. Propustio sam voz za Hogwarts. Idi u pičku, mate. Gde je? A boli me kurec, ne. Svo ne želim da... Jesi pogledao gde je? Si ga našao? Da, bio je preko puta onom stak. Jebem ti mate. Kako je glupa. Gde je bio? Iza mene. Pa pojurio me. Rekao sam ti što se Pa nisi... nisam znao da me juri. Stani, nemoj da trčeš ko majka. The lab can be separated from the main station. Bring it back online and systems can reconnect. Evo te, mislim da oni nas zabavaju da mi njima popravimo stanicu. Ja mislim isto. Mislim da ništa ovoga ne treba za plan. Mislim da samo treba opravka, jedno renoviranje jedno. Da. Da su mene onako, da su sve stageovali. Su izvukli kod šefova, kao sve je okej, možda ništa se nije desilo. O, evo te ovo. Koji to kreten? Pa brate, kako ga ne vidiš? Nisam ga vidio. Siluetu u svetlu. A da što oko... Pa nemoj da radiš tako. Nema svetla, nema svetla, nema bola. Ti majko. Drugi par usta mu je tako uzbudljiv. Evo, evo. Ne znam. Holy shit, ovo je još gore. Molim. Kojom brzinom si ti udario svemirsku stanicu? Šta nju gura? Da. Brate, strašno. I čekaj, šta je narednih 7 misija? Otkrivamo da ima 30 još aliena, šta? Ne znam. Ne razumem. Znači ovo je spaceship i ovo je ona izašla i onda nema gravitacije na ono... Brate, vidi u pičku materiju. Napao sam civila. Nisam odvek civil. Igra je tako rasistički rak. Osjećam se kod igram Assassin's Creed. Ne smiješ da ubiješ civil. Sve je otišlo u kurac. Svi umiru, a ono kao neoprostivo je da se zbuniš da slučajno ubiješ civil. To ne, to se ne. Kako sam inteligentan. Da, mnogo si inteligentan. Ko Šešelj. Nisam baš ko Šešelj. Barem u ovoj igrici nikad nećeš imati prepreke kako budeš bežao od nekog. To je faza. Može neko da vozi moto trke jebeno po ovoj stanici, Da. pošto smo mi prošli kroz nju. Da. Sve čisto. Oblizujem obraze koji su slani u čips. Treba si iskoristiš flamethrower. Što mi nisi ispečao priču za ovako rad. Svi jevate. Da li može igrica da se odluči da li me vidi ili me ne vidi? Ne, razum što ne možem preko stola. To nije kulturno. Ga malo, da vidiš, jel? Molim? Jebote, kako sam se usrao.
To je to. Niko ništa nije čuo. Baš to. O, jebo majku. Šta? Šta se Lik. Ispred je direktno lik. Upucaj ga. Treba se da budućeš. Nije do glava. Bravo priča. Neće biti puno žao. Dobar dan. Kako ste, gospodine? Da li Hej. vam treba kafica, gospodin? Hej, gospodine. Jeste li dobro, gospodine? Opipujemo puls. Ogromni sateliti iz nekog razloga. Čemu služiš? Kablovsku televiziju. Hvataju HBO, CNN, Da hvataju HBO iz pičke materine. HBO u drugu galaksiju. Treba tako da se zove. Hvatamo HBO iz pičke materine, ovako. Zaobilazi 7 milijardi zvezda, ako je signal. Da. Najviše oni su... Molim? I ono na Blade, boli ga dupe. Pa da, on je magičan. Neću da gledam. Ti samo završi. Aaaa! Ko je? Gde je? Nej! Držim flare! Kako je izletao? Koja je to Baci mu dinamika? flare, da se zbuni. Koja je to dinamika? Ovako, brate, zaletao ovako, ne mogu ti objasnim. Nemaš njega i nemaš. Sad ćemo pogledamo. A tu leva je. Jebem ti majku! Pucao si kako je repera, jeba. Just another local kid from the street getting paid for my vocal. Here is something you can't understand. I could just kill a man. Here is something you can't understand. I could just kill a man. Here is something you can't understand. I could just kill a man. Da. Da. Nije me zanimalo. Ne, više od obično sam spržio na njega vatre i nisam nastavio da Ja, igri. to je tata Alien, on je ljut. Ljut mladunac. Mlakurac. Makurac. Šta da te nije možda vetar... Alien! U svemiru! Klik! Save Maradas. Neobično su. Ti majku. A što?